Pozdrav kripto drugari, dobrodošli na kanal Kriptografije. Ja sam Sale i hteo bih pre svega da vam poželim sretnu novu godinu, sve najbolje, puno zdravlja i puno uspeha u kripto svetu. Danas se javljam sa jednim kratkim videom, ali sa jednim jako bitnim videom, jer i dan danas se srećem sa ljudima, znači dosta njih koji prave stvarno velike banalne greške koje mogu biti jako opasne. I zato bi ukratko samo da spomenem neke stvari. Znači radi se o lozinkama, o bezbednosti naših platformi. Nadam se da to već ne moram ni da spominjem, da kada pravite lozinku za neku platformu, ta lozinka mora da bude kompleksna, koristite velika i mala slova, znakove, brojeve, znači stvarno se potrudite da to bude jedna kompleksna lozinka. I obavezno, znači nemojte slikati sa telefonom pa držite na telefonu ili bilo šta. To ispišite, molim vas, u jednu svesku i tu svesku držite na nekom sigurnom mestu. Naročito ko koristi više platformi, kao recimo i ja imam oko 15-ak različitih lozinki. To mora sve čitko da se ispiše, da se čovjek može snaći, jer vidio sam svakakih piskaranja i komadića papira. Na jednom komadu je jedna lozinka, na drugom druga, pa onda ne zna čovjek gde je već stavio i tako dalje. Znači, zvuči banalno, ali ove greške mogu biti jako opasne jer možete da izgubite mogućnost ulaska u vašu platformu, je tako? To. I šta bi još bilo bitno, znači svima s kojima ja radim preporučujem 2FAS autentikator, da se i to ubaci za lozinku. Verovatno koristite i vi već svi, ali ako ne, reću vam ukratko kako se koristi i šta je najbitnije kod svega ovoga što mnogi zaboravljaju i dan danas. I što je velika greška. Znači ovo je jedna aplikacija za telefon, podržava ga i Android i iOS. To uzmete, skinete na telefon i da bi ga povezali sa bilo kojom platformom, primjera radi uzmemo sada Binance, ulogujete se u Binance, potražite meni opciju Security i tamo će vam stajati pokretanje Google autentikatora, zato što i Google ima svoj autentikator, ali ja vam preporučujem da koristite ovaj 2FAS, jer po mom mišljenju je mnogo jednostavniji i bolji za korišćenje. Kad ste pronašli tu opciju da pokrenete taj Google autentikator, onda ćete uglavnom dobiti ovako jedan barkod, ovaj QR kod i pored jedan digitalni kod. Sada, kada se vratite na telefon u ovu aplikaciju, pokrenete aplikaciju, stisnete plus, to je kao dodavanje nove platforme, tamo ćete onda dobiti opciju mogućnosti skeniranja tog QR koda, odnosno možete i manuelno da unesete ovaj kod. Sad, ovom kodu treba znati da ovaj zna biti ovako, tako reći malo kraći, ali zna da bude i duplo ovoliko duži. Znači, bolja je opcija i lakša i brža i sigurnija da se samo skenira QR kod. Kad ste odradili to skeniranje QR koda, dobit ćete ovako jedan 600-cifreni kod koji se menja svakih pola minuta. Zato je on toliko bezbedan i siguran i zbog toga ga ja i koristim. Tada morate da potvrdite znači ovaj šestobrojnu cifru unesete tamo na Binance-u, u toj opciji da ste pokrenuli Google autentikator i morate ga potvrditi i na Binance-u i na aplikaciji. Kad ste to uradili, od tog momenta se možete ulogovati samo sa vašom lozinkom plus sa ovim 600-cifrenim brojem koji se menja svakih pola minuta. Sad, to je sve ok i to mnogi i koriste, ali što je jako bitno i što mnogi zaboravljaju je to da u slučaju da vi izgubite telefon, da vam se pokvari, da vam ukradu, bilo šta da se desi, vi morate da imate ovaj kod ispisan negde u svesci. Obavezno. Zato što kada budete uzimali, ako ste izgubili telefon i uzimate novi telefon, ponovo skidate ovu aplikaciju 2FAS autentikator, bez ovog koda nećete moći da povratite vaš ulaz u vašu platformu. Znači, nećete da dobijete istu kombinaciju 600-cifrenih brojeva koji se non stop menjaju, nego jednostavno ćete onda dobiti jedan drugi broj, ako ga ponovo uradite. Znači, ako ponovo skinete aplikaciju, ponovo ga vežete sa platformom, to već neće biti isti taj kod. Zbog toga obavezno morate ovo da ispišete ovaj kod. Sad, na nekim platformama ne dobijate posebno ovaj kod, nego samo QR kod.
Zbog toga u aplikaciji imate jednu opciju, kod mene je to ovdje gore u desnom ćošku u obliku jedne olovke. Stisnete na tu olovku, onda ćete dobiti ove rubrike, ali bez brojeva. Stisnete na tu rubriku i imat ćete jednu opciju Service Key, znači kao servisni ključ. Tamo kad tu opciju otvorite, tamo ćete imati taj digitalni kod koji morate pažljivo, znači više puta ga proverite i ispišite ga na papir. I to molim vas uradite, obavezno uradite čim spojite s nekom platformom, jer bez tog koda jednostavno, ako se desi nešto s telefonom, nećete moći povratiti vaš ulazak u određenu platformu. Molim vas, to bi bilo to. Molim vas obratite pažnju na ovo, jer verujte mi, možda zvuči banalno, ali mnogi su već uradili ove greške i dan danas ne ispisuju te kodove. Tako da to je veoma opasno. Tako. To bi bilo to za danas. Nadam se da vam je ovo bilo informativno i da vam je od pomoći. Pa se onda vidimo u jednom sljedećem videu. Pozdrav drugari!